koliko ti sada, kada razmišljaš o svom detinjstvu, možda i fali, po znacima navoda, normalan vid detinjstva, jer ističeš to da si zaista, dok su se druga deca igrala, ti si uvek nekako radila. Jeste. Ti fali sad to kad pogledaš onako kao jedna zrela žena? Joj, sad upravo ulaziš u neka moja razmišljenja i drago mi je što ovaj podcast došao u nekom ovom momentu, jer ja sebe ovih dana vrlo preispitujem. Osećam da ću imati neke promene, u pozitivnom smislu lične promene. Jutro da sam, ne, nisam, vidjet ćemo, ne znam, možda sam. Dedog da pitam, ali možda ne bih sam, možda iz pristojnosti. Možda sam, ne znam. Ajde, daš kog. Sad sam u nekom toj fazi da još uvek ne znam. Da je znači, onaj, možda si trudna. Ovo ti je ekskluziva, možda sam trudna. Nek ti je sa srećom, neka ne. Bude. Ne znam. Ne znam ni ja. Ali jedna stvar je sledeća, da mi fali, želim drugačije ja da živim. Evo sad ću ti kažem kako. Mnogo sam se mučila u 20-im. Ja imam velike traume iz 20-ih godina. Sa posla gde sam nekad radila, jako sam propatila. Moja borba je bila krvava. I sad negde dolazi, ispoljavaju se sve te traume koje sam ja preživljavala, o kojima inače ja još uvek ne pričam. Jednog dana ću ja to otkriti kad prođe sve i kad neki glavni akteri mojih 20-ih budu mrtvi, odnosno budu umrli, pokojni. Tada možda i otkrijem neke stvari, ali do tada ću ćutati iz nekih mojih odluka da ostanem čovek do kraja. I želim malo više da se opustim. Previše sam stegnuta. Previše, no, pa, previše radim, posao, previše posao. Pojede me posao. Prvo pojede me ta neka odgovornost, jako se sekiram, jako svaku emisiju tu doživljavam kao da je život ili smrt. Ja, to se vidi. Znaš, ali zato je to tako i gledano. Znam. Ali ja se mnogo sekiram. Ja se pojedog da li je neka tema dobra tema, da li su gosti dobri gosti. Ja to strašno emotivno doživljavam. Ja živim za moju emisiju. Ja živim za to da su upale kamere. Ja živim za to da Željku Milici donesem dobar rezultat, ali prevashodno da tu publiku oduševim. Ja ogromnu odgovornost i pritisak imam. Ja ne mogu kao, na primjer, neke moje kolege koje kad su prešle na Pink, one su se opustile. Da, da, da. Prešle su na jednu uspešnu televiziju koja ima rating, oni imaju rating jer Pink ima rating, ali ja se ne opuštam. Ja želim da imam rating zato što ja imam rating. I zato ja i jesam toliko gledanija, jer ja imam onaj Pinkov rating, nadograđujem i svoj rating koji sam vukla sa Happy-a. Pazi, realno ako govorimo, svi gledaju tvoj rating. Da. I verovatno ne samo za vikend, već i kao i jutarnji program i drugih televizija, pa i neke ostale televizije, gledaju kako da dosegnu taj nivo. A s kim se ti takmičiš uopšte? Sa sobom. Sa sobom. Iz prethodnog vikenda i to jeste poenta priče. Ja moram da prestanem da se takmičim sa sobom i moram da se opustim. I da jednostavno prestanem da doživljavam svoj posao tako traumatično, odgovorno. Naš mesec u Jarcu, mesec Saturnu Jarcu, to su žene koje su rođene za najviše pozicije u svojim profesijama. I sad, ja sam rekla, mene će ta odgovornost ubiti. Kad budem momatorila, ubiće me ta odgovornost. Jer ja ne mogu sad da vodim jutarnji program i da mene baš bude briga koliki mi je rezultat.